Željka Horvat Vukelja, Hrabrica ili kako je Perica postao hrabar. Došlo je proljeće. Dječaci i djevojčice izvukli su iz podruma i stava na bicikle i veselo ih zajahali. Svi osim Perice. On još nije znao voziti bicikl. Tata je pokazao Perici kako se vozi bicikl. Perica se sav ukočio. Pasću, drži me. Vikao je. Samo hrabro, nećeš pasti, opusti se. Ponavljao je tata trčeći uz Pericu. Tada se dogodilo nešto strašno. Tata je namjerno ispustio upravljač i držao bicikl samo za sjedalo, a kotači su odjednom narasli. Bicikl kao da je podivljao, počeo je vrludati lijevo desno. Pasću, Vrištao je Perica, a tata ga je u posljednji čas uhvatio da ne udari u susjedov auto. neću se više voziti, neću. Vikao je Perica, želeći sići s bicikla. No tata je bio uporan. Samo hrabro, Perice. Ako su naučili drugi, naučit ćeš i ti. Ali njihovi bicikli ne rastu. Glupost. Od kad bicikli rastu? Moj raste i divlji je. Kao divlji konj. Možda, Složio se odjednom tata. ali zato ti budi kauboj i ukroti ga. Perici se ta zamisao svidjela, ali čim je divlji konj opet narastao, Perica je počeo vikati. Hoću dolje, pusti me dolje. Ovaj put tata nije uspio zadržati bicikl i Perica je odletio u živicu. Srećom, samo se ogrebao, no za njega je i to bilo previše. Krv, curi mi krv. Vrištao je. Tata je jednom rukom ljutito zgrabio bicikl, a drugom Pericu i poveo ga kući. Stidi se, nemaš nimalo hrabrosti. Rekao mu je oštro. Nisam znao da si takva kukavica. Tko zna bi li Perica ikad naučio voziti da se nije dogodilo ono s palačinkom. Mama je pekla palačinke, a Perica je zadivljeno gledao kako ih okreće u zraku. I ja bih pokušao. Rekao je, Ali kako se to radi? Jednostavno. odgovorila je mama. Tavom lagano zamahneš i palačinka se sama okrene. Perica je pokušao, ali je palačinka ostala tvrdoglavo ležati u tavi. Samo hrabro zamahni. Nagovarala ga je mama. Samo hrabro, samo hrabro. Ponovio je Perica. Svi pričate samo o hrabrosti. Hrabrost je potrebna da naučiš voziti bicikl. Ali što će mi hrabrost za okretanje palačinki? Ti misliš da je hrabrost potrebna samo za velika dijela. Smješkala se mama. Hrabrost je nužna i za sitnice. Da prvi put razdvojiš jajetovu ljusku. Odrežeš krišku kruha. I okreneš palačinku u zraku. Pružila mu je tavu i palačinku u njoj. Evo ti, vježbaj ako hoćeš. Ja idem pospremiti sobe. Tek što je mama zatvorila kuhinska vrata, oglasila se palačinka. Hajde, pokušaj. Pih, kao da je to nešto. Odgovorio je Perica i uzeo tavu, ali kao da ga je istodobno netko zgrabio za ruku. Zamahnuo bi Perica tavom, ali ga je uhvatio strah da će palačinka završiti na stropu ili na podu. Hajde da te vidimo, junačino. Izazivala ga je palačinka. Pa dobro, evo. Zamahne Perica, a palačinka izleti iz stave i pljusne na pod. Vidiš da i nije baš jednostavno. Pokušaj još jedanput. Novi pokušaj i novi pljas. Ovaj put u sudoper.
Još jedanput. Hrabrila ga je palačinka, a kad je i treći put pokušao, uspio je. Ja mogu, ja mogu. Skakao je Perica veselo po kuhinji. Svašta ti još možeš. Rekla je palačinka. I bicikl voziti. To ne mogu. Moj bicikl je veliki i divlji. Kao divlji konj. Pa posudi od nekoga manji i pitomiji bicikl. To je bila izvrsna zamisao. Perica odmah izađe na ulicu. Pred ulazom u kuću njegova prijatelja Borisa stajao je Borisov mali bicikl. Perica ga izveze na nogostup ispred kuće i oprezno se popne na nj. Zdravo, Pozdravio je umiljato bicikl. kamo ćemo? Ali ja ne znam voziti. Rekao je Perica. Ništa zato. Naučit ćeš. Hajde, samo hrabro. Nemoj tako grčevito stiskati upravljač. To me boli. Samo hrabro, hrabro Perice, hrabro. Najprije je vozio 2-3 metra, onda malo dalje, a zatim se odvezao sve do ulaza u svoju kuću. Odlično. Veselio se mali bicikl. Pa ti voziš. Perica je naslonio bicikl na zid i radosno utrčao u kuću. Mama, tata, Vikao je. ja vozim bicikl. Nisam više kukavica. Ja sam hrabrica.